Opa! Yes. Idemo! Nije. Ovamo, ovamo, dođi imaš da se. Idemo. Hajde, hajde. Tu dolje se ti ispušti. Eno ga, vidi kako se bijeli. Šta je, šta je? Ne znam šta je. Nije go, trup. A? Trupčić. Trupčić, bravo. Znaš šta je pala po kraju? Ili palamida, šta je ovo, ne vidim. Trup, trup. Ček, ček. Bravo. Batice! Nice, dude! Idemo. Miloš Četković ponovo jaše. Bravo. To. To. A? To. To žare. Čekaj, čekaj. Pola. Čekaj da snimimo to. Aj tamo se lijevo malo. Pazi, voda, voda ti je tu. Digni. To žare. To, žare, kurčino staro. To! Čekaj, moram izvadi moj šta. Drž ga tu. O, vino se bori. Drž ga, drž ga. Cvili, cvili, mamuti. To, žare. To, žare, ubojico. Ubojico. Čekaj, da izvadi moj. Mladih mana. Drži, drži, samo vole ga oduzme. Dobar. Drži, drži, spušti ga, neka vuče. A? Hajde. Hoće sam neko da je glup. Znaš? To, mahačka. Boga mi trup. Trup, čim ide ovo? Ode ti tamo. Čim ide, kruži. Ođe ga daj nekako. Evo ga. Evo ga batke, vidim ga. Nije novo palamid. Nije, nije trup. Jeli? Jes. Ili... Izgleda mi ko palamid. Lagano, ali nije trup, trup. Čekaj, daj ga ođe. Stani! Evo je. Ajmo. To, mačka. Izvadi ga da ti snimi. Hajde, hajde. To, bate. To.
Snimaj. Hajde. Hajde. Opa, žare! Idemo! Kako se zakačio, vidiš li? Za usta, kivam. Zadnja, ali propada. Bravo, vati. Neće, zabijaziš. Bravo. Evo me, vati. Samo da se... E, sad može. Malo sam nesto, jer odavljamo. Daj ga, vamo. Evo ga. Aaaa, brate. Čekaj. Sad je redi na mene. Jednu ti, jednu ja. Jednu ti, jednu ja. Ovako da ti ne pomoći. Sad ću da ti snimi, ja? Off the rocks. Kako ga je zgumao? Profesionalno. Evo ga, uuu, dobar komad. Ovo je bolje nešto. Ovo je možda škaran. A? Ajde ovamo, pušti. Ovo je nešto dobro. Je li škaran? Ne znam, sad ćemo izjeti. E kako sad ne radi kamera, ustaje, jebe? Radi. Radi.
Ja sam se, brate, ovaj fish catcher, ne treba ti bojni. Čekaj. Da vidimo šta je to. Duh. Jeli? Je za 100 maksimum. Čekaj. Ajde. Ajde, ajde, ne brinem. Imamo ga. We got it. Yeah. Brate, sip. Zlatio se taj jig, da jebe majku. Jig, strašno. Opa. Za 100 mak. Ih, a, razbucas. Nemamo ga što puštati. Nema tome, najće da pliva uvijek. Ovoga sam očistio odmah. Uvađen. Ali ga slikavaš? Ne. Nećeš? Ne moram što. Evo ga, jig. Iš. Nemaš ni telefon, jel? Stani da te ja slikam telefon. Moram, brate, jedno. Moram se jedno.